Dobro jutro Srbijo, Dejan Novaković, portal AVO, prvi put u ovoj emisiji. Srđan Graovać, jedan od stalnih članova ove emisije, Centar za društvenu stabilnost. Odmah da se pohvalimo, citirani smo u svim medijima, rešili smo misteriju ubistva Jelene Marjanović, posle 5 godina, Žarko Popović Pop, čovjek koji je bio šef za krvne delikte, prvi put je progovorio kako su nestali tragovi, kako je zvao tužioca da dođe na uviđaj. Satima je na 30 stepeni Jelenino telo stajalo, nije se pojavio tužilac, rekao da zauze, mora da ruča. I kad se vratio, telo je bilo deformisano, nije bilo više nikakvih tragova. Čovek koji je to radio u ime policije, morao da ćuti, dao je taj iskaz u istrazi i zaćutao. I sad kad je podignuta optužnica, on je smatrao da može da progovori. Druga senzacija je bila juče kad je došla Zorana Mihajlović, ministarka energetike. Objasnila je kako je EPS prisluškivao i nju, i Vučevića, i Nedimovića, a naravno prvenstveno presika Vučića, njegovog oca, sina, brata. Neverovatna stvar. Ja sam, šaleći se, ranije govorio da ljudi paze kad upale televizor, jer prisluškuju preko televizora, da nikako utičnicu ne koriste, da ne uključuju ni sijalicu, jer prisluškuju preko sijalice. Ja sam pravio šale i evo te šale su se ostvarile. Najluđe šale se ostvarile. Upravo šale. Evo sad, ne smeš da upališ svetlo jer prisluškuju. Da. Pa ja mislim da nije ni potrebno svetlo, niti bilo šta, jer obično svi sa sobom nosimo telefone, ili tako? Ne, ima preko telefona, ovo je prvi put preko svetla, preko televizora. Preko televizora, da. Ali ovo preko telefona mislim da je najlakše, jer mi telefonima neretko damo dozvolu da negde mogu i da snimaju naš glas. E upravo to, i da na taj način negde i prate naše i želje i razmišljanja i šalju i reklame. Međutim, ova stvar je mnogo ozbiljnija, jedna i druga koju ste pomenuli. Čekaj, ti verovao da može preko struje da se prisluškuje? Pa ja sam završio srednju elektroškolu, tako da... Čega možete, ti znaš da. Najjednostavnije je preko struje. Znači, ne znam da li može direktno preko struje, ali preko određenih kablova... Ako hoćete nešto poverljivo da kažete, vi onda ugasite svetlo i u polumraku šapnete. Da, da, da. Inače, upalite svetlo, gotovi ste. Mislim da nije stvar toliko da struje, koliko do tih vodova i kablova koji to sve prenose, tako da je to negde ključna stvar. Ja mislim da je stvar do EPS-a. Da. E, to je sad stvar koju treba raspraviti. Jer to su veoma ozbiljne stvari koje ste naveli. Ne, ljudi misle da se šalim. Da, možemo mi ovo kroz šalu reći, ali to je zaista ozbiljna stvar. I slučaj Jelene Marjanović koji ste pomenuli i ovaj drugi slučaj. Čekaj, kako? 5 godina? Upravo to. A to je potreslo javnost ove zemlje, ako se setite. I bilo je tu različiti priča. I sad, evo, čovjek nije mogao da govori. Čovjek, stano su optuživali da je policija kriva, da je aljkavo urađen uviđaj, ali tad je došlo do promene zakona, znači više nema istražnog sudije, sad je tužilačka istraga, policija, u policiji su ovlašćenja smanjena. Juče je Pop pričao kako je bio uhapšen Zoran Majanović. On je došao da se prijavi. Upravo to. I ispričao neku udačku priču, on krenuo sa ćerkom i ženom na džoging, žena trči, on vodi ćerku, žena otrča i nema je i u smrt otišla. To je odmah policiji, iskusnim policajcima, bilo sumnjivo. Apsolutno. I on je ga odmah kapse, čim on prijavljuje to. Da. I sad, oni nemaju dokaz, nema tela. Tek posle 48 sati koliko je on proveo u policiji, koliko su imali pravo, oni nemaju dokaz. I oni njega mora da puste. Da. I više ne sme da ga hapse.
E, upravo to. Ali tu hoću da kažem da je to jedno pitanje koje je ostalo nerazjašnjeno i koje će morati da dobije određeni epilog, baš zbog različitih priča koje su za to povezivane. A ova druga stvar oko prisluškivanja i političkih činilaca u zemlji, to važnih uticajnih političkih činilaca, vi ste nabrali ministra, nabrali ste gradonačelnika Novog Sada, članove porodice predsjednika, pa negde se pominje i sam predsjednik, sve to nešto što do kraja mora da se istraži. Dugo traje priča o svemu tome. Zorana je primetila da neko prisluškuje njen kabinet. Upravo to. Počela su hapšenja njenih najbližih saradnika. To ne rade policijske ili državna bezbednost. I ona vidi da se prisluškuje s neke druge strane. I tek onda dobija podatke. I te stvari ne smeju ostati bez epiloga. Jer tu se radi pre svega o bezbednosti zemlje. O bezbednosti države. Jer ako ste vi u toj situaciji da neko prisluškuje i predsjednika i članove njegove porodice i druge političke činioce u zemlji, onda je ugrožena sama bezbednost zemlje. Zato kažem da takve stvari ne mogu proći bez epiloga. Treba se naći ko je nalogodavac svega toga i nalogodavac za to mora da odgovara. To je... Ali ne samo državne funkcionere, razne ličnosti prisluškuju. Evo, slušajte. Katarina nam se pridružila. Evo, meni prisluškuju. 10 godina oni nju prisluškuju i ton i slika. Sve. I ton, sve. Sve u sinemasku. Nema vajde od mene. Čekaj, to je tvoja najveća uloga, to je ovo prisluškivanje. Jest. Informacija je najvrednija stvar koju možete, ja mislim, da posjedujete u današnje vreme. Ili da stvorimo. Da, ili kao što je važna za politiku. Nam je lakše da stvorimo. Ovdje govorimo najčešće o politici, ali zamislite koliko je važna i u poslovima, u biznisu, u ekonomiji. Imate, da ne kažem, brojne organizacije koje se time bavaju. Šta ćemo sa tim? Dezinformacije. Dezinformacije su sredstvo borbe, naročito prisutno u politici. Nije, nego je ovako bile prije. Ima medija, izmiska informacije, izmiska aferu, a onda pitaju zašto ta afera nije rešena. Čekajte, je dezinformacija legitimno sredstvo borbe za bilo šta? Jeste, to je propaganda. Ali šta ćemo kada neko strada od toga? Dejane, ti si sad prvi, uključi se. Evo, Dejane, da ja vas pitam nešto. Da li je dezinformacija legitimno sredstvo borbe u kakvom god ratu? Od kad je sveta i veka. Ako od dezinformacije potencijalno može da bude stradalih osoba? I da li to postoji onda neka granica kada to više nije dezinformacija, nego kada je to namera širenja panike? Ljudi više veruju lažima nego istina. Istina je banalna, niko ne veruje. I dosadna, da. To se procenjuje u zavisnosti od interesa, ali... Prosto sad možemo da morališemo kao da li to pitanje, da li to u redu ili nije. Dejane, moral, evo naslovna strana. Što se tiče morala, morali su. Ako hoćeš o moralu, što je Zora Đinđić govorio, idi u crkvu pa se moli tamo. Ali ovo ne može ni da izmisli neko. Kaže... Pogrešnoj crkvi se i ovdje moli. Ovo je pogrešna crkva u kojoj se ti molio. U ovoj crkvi nema da se moli. Ali evo, naslovna strana, ja ovo ne mogu da verim. Prvo je osumnjičeni za ubistvo porodice Đokić optužio svoje sinove da su mu pomagali. I to je jedini dokaz protiv njih. Oni su imali alibi. Jedan radi u vojsci, znaju ih ljudi. Nema nikakvih dokaza protiv njih. DNK nema ni na parama, ni na oružju. I sad on na novom saslušanju kaže pustite mi decu, sve ću priznati. Evo, poslije nekoliko dana. Pa jedno opšte ludilo. Čekaj, ovo ne možete izmisliti. N1, ovo N1 ne možete izmisliti. Nova S, Sima Spasić, niko ne možete izmisliti. Pa mi ne znamo šta je u glavi tog čoveka, ali prosto izmasakrirati. Ali kušut u glavi je sigurno i što je to uradio. I ubiti, prosto ubiti i naterati tog čoveka nesrećenog da gleda kako mu ubijaju ćerku, ženu. Kraju ubiti njega. To nešto dokazano od toga? Nije, evo sad se prijavio za svedočenje. Jedina dobra stvar u celoj priči je što je policija prilično brzo našla i DNK tragove i dokaze. Za razliku slučaja Jelene Marjanović, očekivao se da će to biti večito nerešeni slučaj kad je nestala porodica. I delovalo je da je veoma profesionalno urađeno sve, pogotovo kada se saznalo i za spaljivanje automobila. Nije, govorilo se, to su radili neke plaćene ubice, nema tragova. Posle ispalo da je to... udački, amaterski sa mnogo tragova, zato i rešio. To vam je dobar primjer kad dezinformacija ima neku korist.
Znači, vi možete u nekom slučaju istrage... Policija je namjerno novinama davala potpuno pogrešne informacije, zato je i rešio. Jeste da bi, recimo, neko koji je sumnjičen u tom slučaju, da bi se opustio, da bi pročitao kako se traga za nekim ubicama iz inostranstva ili nešto. I to mi je klasičan primjer gdje dezinformacija služi na jedno opšte dobro. Evo, Goran Đodić je bio potpuno miran i opušten. Oni objavljuju da su to neke plaćene ubice, da su profesionalci, da ko zna šta je, da to ima veze s ovim klanovima, velje nevolje, škaljarcima. Izgledalo je ludački. A kažu da je policiji najviše za oko zapalo to što je on često dolazio da se raspita kako istraga napreduje. Ili što je on bio najviše ožalošćen na sahrani. Kaže, ko satre ovu porodicu, čupao je kosu s glave. Da. Pa kažu da je... Pa i nema mnogo kose. Kažu da je vratio neki dug. Čak je on i vratio? I onda je tek policija krenula da ga prati. Prosto je postao sumnjiv. A što se tiče Jelena Marjanović, to je interesantna stvar. Meni je interesantna ona teorija da prosto neki moćnik stoji iza toga i da... Što najviše volimo teorije, to se provlačilo. Evo, izgleda da to i nije. Da. Uvijek se sumnjalo ko bi mogao biti taj moćnik. Evo, nikad nismo davali spisak. Ali možda to i ne treba da se otkrije. Možda to treba da se provlači kako se desilo. Godina. Ušao je Zoran Marijan, on je ovdje bio čest gost raznih emisija. I sa ocem. I Toma Fila ih je analizirao, gledao reakcije kao iskusan čovjek. Došli smo do nekih sumnji i on je ušao u reality na Pinku. Ja sam više besan što nije ušao kod nas u reality, rekao da će biti na Pinku uhapšen u direktnom prenosu. Kad ona? I on je stvarno uhapšen sutradan. Ljudi su svi pomislili da ja znam, da ja kontrolišem te istrage, da hapsim u Srbiji. Daješ na ovdje, očigledno. I dolazi jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji i... Kaže da se vidimo u 15 minuta. Ja kažem, šta je 15 minuta? Aj sutra, aj ovi dana. Hajdu goli život. Hajdu goli život, ajde, pa tamo pridaj sve. I čovjek u nezveren mene pita, kad ću biti uhapšen? Za Jelenu. Kao ja ne hapsim u Srbima toliko ljudi, manije gonjenja koji hapse. Marišo, vi znate sada, ja pokušavam vas da zaštitim od vas samih. Sad će tužilaštvo da zove, pa će da vas pita ko je, šta vi znate, šta krijete, kakve dokaze imate. Oni znaju da se šalim, a ti uvek naglasiš. Možda su oni navikli već na to. Pa ja kažem, Marić se šali, a onda nam redite to. Ne znamo da se, na to šta treba Marića pitati, ono što on uvijek pita svoje goste, za koju službu radiš. Otkri na Mariću, mislim da je vreme. Ne shvatajte sve previše ozbiljno, dragi gledalci. Jednu stvar, ja negdje po pravilu pokušavam da ozbiljim vaš program. I neuspešno mi ide, ali u svakom slučaju ono što ću... Onda razgovaram, ako ću nešto ozbiljno, Katarinu. Ali moram da kažem da... Ona nema smisla za humor. Podsjetili ste me negdje sa vašom pričom o dezinformacijama. U stvari, koliko je to bilo sve prisutno i u našoj politici, i u našem javnom životu. I negde, jedan od novinara koji je začetnik tog načina korišćenja medija je bio čuveni Pera Todorović, još iz 19. Jedan od najboljih naših pisaca. Pisaca, da, zaista. Jedan od najboljih novinara. I on je negde započeo tu tabloidnu praksu u Srbiji. Čekaj, oni, ministar i ambasador Čeda Mijatović, oni su izmislili kremansko proročanstvo. Izmislili i onda su ugonili jadnog kralja Milana da će biti ubijeni, a onda zamole Crnorupce da ubiju Aleksandra i Dragu Mašin da bi se ostvarilo kremansko proročanstvo. Ali pazite... I još se dopunjava. Pere Todorovića, njegovog britkog jezika ili njegovog britkog pera, svi su se plašili. I ministri, i politički činioci u zemlji, ali on zaista tu nije imao milost. Čekaj, Denis, plaše sad novinara. I o svakom čovjeku koji je na javnosti. Takve gadoci su izašli. Da više nema ništa crnje. Nema više, da, nema dalje. Gospodine Mariću, kako da se ne plaše kad vi najavite nešto i to se desi? Pa mora se čovjek plašiti novinara onda u tom slučaju. Vi ste najbolji primjer da mora čovjek biti opasan. Najaviti nešto lepo. Pa nikom neće verovati. To je tačno. Juče sam pročitala, kažu da eto da malo unesemo optimistični duh ovog jutarnjem programu, kažu samo sekundu, kaže ne bih da širim paniku, ali priča se da će nam uskoro biti bolje. Da, pa. Čekaj, evo recimo, jedan ministar, financija, govorilo se da je školovan,
i u Parizu, i na Harvardu, i da je ekspert, i da će ne znam šta da uradi u Srbiju. Došao ovde skroman čovjek, spavo na tetkinom kauču. Na jednom prijemu poznam tetku, njegovu priđe, kaže ti si pametniji od mog šestrića. Ja kažem, gospođo, ja sam propao slučaj, beznadežan. Mogu da prespavam na tom vašem kauču, da mi krene u životu, ona kaže, dođi da vidimo i dovedi neku vračaru da vidimo da će da ti krene. Onda, i on izdaje knjigu kad će da nam bude bolje. Da. I padne svasti. I pa provaljeno je bilo da nije neki ekspert. Pa imali smo jednog ministra, inače fizičar po struci, pa mu je postavljeno pitanje na jednoj konferenciji šta je prvi Newtonov zakon, kako glasi. I on nije znao odgovor. I ja sam tad posumnjao da je dobrim delu naših političara biografija naštelovana. Sad, da li od strane određenih službi ili prosto... Ali dobro, moramo biti svesni toga. Ne možemo da sad ovdje budemo. Ima toliko činjenica znalaca u našem društvu koji znaju sve ovako teoretski i praktično ništa. Tako, to je možda negdje plodi našeg obrazovanja, načina obrazovanja. Između ostalog, i ne samo našeg, nego sistema obrazovanja, gde nas ukalupljuju i kaže da nas školovanje zatupljuje, a ne razvije našu kreativnost i naše sposobnosti u smeru koje svaki čovjek vrlo individualno ima. Ali nismo imali loš sistem obrazovanja. Čekajte, zato bi ono rušavan. Hoćete još jednu foru s Instagrama? Evo ga, 4685. dan kada mi još uvek ne trebaju onaj sinus i kosinus, da se ne lažemo. Ajde, sačekajte. Naš sistem obrazovanja je degradiran u pre svega periodu nakon 2000. godine. I toga moramo biti svesni. Naravno, počeo je taj proces opadanja i u vreme sankcije, ali to su socijalni uslovi uslovili, naravno. Zbog toga je došlo do određenog degradacije odnosa i prema obrazovanju i učenika prema nastavniku i sve je to išlo tim putem. Ali znate što je nakon 2000. urađeno? Nakon 2000. su ljudi u ministarstvu prosvete pre svega se fokusirali na strane projekte. I onda su gledali kako god mogu da nađu neki projekat za koji će se oni priključiti, uopšte ne shvatajući da li to može da se primeni u našem sistemu obrazovanja, da li smo mi to za spremni ili nismo spremni. I onda smo primenjivali različite eksperimente koji ni tamo nisu provereni, koji se nisu pokazali kao dobri, i onda smo potpunosti razorili naš sistem obrazovanja. To je realna situacija. Hajmo praktično da vidimo. Ako imate, evo, automehaničar koji fantastično radi svoj posao i za koga kažu svi da je najbolji, i vi kad odete kod njega, da li vas bilo u kom trenutku zanima šta je on završio škole? Ne zanima vas, zato što on svoj posao radi kako treba. Apsolutno, da. A onda dolazimo u situaciju da postoje na nekim visokim funkcijama ili na bilo kojim funkcijama neko koji ima diplomu. Da. A taj posao ne zna da radi. Nije li to veći problem? Da, ili još gore neko pokušava da stekne diplomu na neki način koji nije ni baš legalan ili na bilo kakav. Ali naravno da ste u pravu. Škola je nešto što treba da vam obezbedi najbolje moguće uslove da se vi kasnije u svom poslu bavite tom profesijom koju ste izabrali. To je činjenica. Da li ste vi izabrali pravu školu, da li ćete biti toliko efikasni, to zavisi od vas, vašeg zalaganja i vašeg požrtvovanja. Negde, ako se setite, predsjednik nije slučajno toliko puta predsjednik Republike pominjao da je veoma važno permanentno obrazovanje, stalno obrazovanje, da ne može obrazovanje stati. Mi smo završili školu i završili smo naše obrazovanje. Pogotovo u današnje vrijeme kada vi promijenite 6-7 poslova. Drugačije je to bilo u starim generacijama gdje su moji roditelji pričali najvažnije da se zaposliš i miran si 40-50 godine. Danas to ne može tako. Vi promijenite 3-4 posla u roku od par godina. Ali šta ćemo sa ovim problemom? Za vrijeme mog studiranja između godina prve, druge, treće i četvrte godine, da. Želela sam preko leta da radim, da zaradim sebi džeparac, da mogu da izlazim, živim u Beogradu, roditelji su mi plaćali stan. I slala sam razne CV-eve i to su bili letnji poslovi i prodavala sam u jednom trenutku neke farmerke na sajmu, radila sam u pekari. Gdje u pekari? Ovdje na Novom Beogradu. I između ostalog... Evo, neke ti se sećaju, javljaju se ovdje. Jel da? A između ostalog, hoću kažem, to su vrlo onako, to bih preporučila svim roditeljima da savjetuju svoju decu da rade takve stvari. Jer u tako stiču samostalnosti, između ostalog. Tako stiču shvatanje važnosti škole i možda te sutra diplome, kakva god ona bila. Jer u toj pekari, na primjer, je moj gazda, to jest taj koji je držao tu pekaru, u tom trenutku bio 2 godine stariji od mene. Dakle, student sam, dakle, to nije mogla biti njegova pekara, nego su mama i tata njemu kupili tu pekaru, da on ima čovjek nečin da se bavi. To se zanima.
I radila sam sa dve žene koje su bile duplo starije od mene. I taj momak koji je bio naš gazda dođe i kaže, bacite ovo đubre. Uznako prstom pređe preko one vitrine. Kaže, ovo mi je masno. Ja gledam, suštinski mene baš to ne tangira zato što ću da odem koliko sutra. Ja sam tu došla zbog džeparca. Zato što ne jedeš u toj pekari. Ali žena koja je radila sa mnom je iznosila po nekoliko kilograma tešku tu crnu kesu dok on gleda i kaže tako treba. Ja vam kažem, kako ti nije tebe sramota da prosto žena može majka ti bude, kaže to je njen posao. A nju pitam, a zašto trpite ovo? Mislim, prosto zašto ne nađete neki drugi posao? Ona kaže, nažalost nisam se školovala. Nažalost samohrana sam majka, dvoje dece. Ja moram svoju decu da školujem i ja moram da uzmem šta mi je dato. Apsolutno. I od tog trenutka sam ja shvatila kako jedva čekam da mi počne školska godina i da čitam i da radim sve ono što mi je bilo mrsko kao student. Apsolutno, naravno. Tu je poenta da upravo to što sam rekla da se usavršavate, da imate više izbora u životu. Da imate izbor u životu. A ono što je veoma važno kada je u pitanju naše obrazovanje, da se akcenat stavi na praktičan rad. Jer mi smo, ja ovo sve što sam pominjao sam u svrhu toga da smo mi teorijski stekli izuzetno dobro znanje, ali pitanje je koliko je to praktično bilo primenjivo. Jer, na primjer, neko kada završi elektroškolu u Srbiji, u prethodnom periodu je najčešće se naučio posao onda kada je došao da se zaposli negdje. Nije naučio to u školi, ili tako? Ali zato sada se radi na tome i to jeste dobar primjer. To je ovo i dualna nastava. E, upravo to. To je upravo da može... To u dualno obrazovanje, gde se ide na taj princip... I teorija i praksa. I teorija i praksa. I da se već sada negde ti talentovani učenici uključe u firme i da tu rade, naravno. U tom istom periodu, u slanju tih CV-eva na sve strane, bila je neka italijanska prodavnica, neki italijanski obuć. Ja kažem, pa super, to mjesec dana. I sada i oni znaju, mladi studenti, letnije raspustije, oni mogu da puste svoje zaposlene na odmor i mi ćemo pokrijemo za toliko. Oni su meni tražili fakultetsku diplomu za prodavca cipela i znanje tri jezika. I ja sam otišla na razgovor, rekavši da sam ja student i da ja ne mogu da imam diplomu. Oni su intervju sa mnom radili na engleskom. To je, kako bih rekla, jedna obična prodavnica. Dakle, došli smo u situaciju da ne možete ni kao prodavac, gde suštinski, mislim da ne podcenjujem nikoga, ali stvarno, da li mi je zaista potrebna? Ali pazite ovo, ne pravo ste vi potpuno. Ja sam pričao s jednim svojim prijateljem koji ima takođe privatnu firmu i tražio je mesto, ako se ne varam, sekretarice i kaže da je tražio za to fakultetsko obrazovanje. Ja sam rekao, pa što se ograničavaš, pa niti je neophodno fakultetsko obrazovanje. Može i doktor da bude. Ali pa li što mi je on rekao? On je rekao da, nema potrebe. Ali ako neko je već se toliko trudio da je završio fakultet, da nema posla, on je očigledno i vredan i talentovan. On će možda doći ovdje da radi ili ona će doći da radi ovdje kao sekretarica ili sekretar, ali u budućnosti mi ćemo dobiti jednog izuzetno korisnog radnika koji može biti veoma iskorišćen dobro na bilo kom drugom mestu. E, to je suština, tako neko razmišlja. Jer ako ste vi pokazali toliko entuzijazma da ćete studirati, učiti, završiti fakultet, zašto to ne probati iskoristiti na kraju krajeva? Ali znate što mislim da je danas ključni problem našeg obrazovanja? Autoritet. Autoritet pre svega nastavnika u školi. A ne, tu grešite, mislim da je to ključna stvar. Tu je problem naša prava. Jel vi znate da svi imaju prava? Upravo to. Ta čuvena dečija prava. Ne samo dečija. Ja nemam ništa protiv dečijih prava. Ali ono što moram uzeti u obzir da su to deca. A kad je neko dete, to znači automatski da on ne može donositi svoje odluke samo. Zemlje je čuda. Ali čekajte, evo da vas pitam, Dejane, da li smo mi danas malo posrnuli u shvatanju šta su naša prava i šta su naše obaveze? Pa znate šta, ta priča o ljudskim pravima i o pravima uopšte je otišla do neke granice svog apsurda. Ko pomene ljudska prava, teško nama. Ja vam kažem, odmah je prvi put kad su pomenuta ta ljudska prava, negde 80. godina, ja sam znao da će biti ratova, užasa, bombardovanja, da ćemo biti osiromašeni, upropašćeni za nekoliko generacija. A kad neko pomene danas zelenu agendu? Zelenu agendu. Deluje da će nešto zameniti ljudska prava. Znate šta je osnovna, jedna od glavnih prava? Ili koronu. Ili koronu. Ekonomska sloboda. Treba je atomske bombe. Vi ako nemate ekonomsku slobodu, ako nemate mogućnost izbora, mogućnost da se školujete, da se zaposlite, koja je ostala prava vama trebaju? Prava šta? Na slobodu izbora, na slobodu mišljenja, javno. Nemate izbora. Narode, jeste savajle, ali nemojte da zauđujete ovaj narod. Previše pameti za dobro jutro. Ja
hoću istinu da kažem ovom narodu, za uspeh u životu, i kod žena i kod muškaraca najvažnije su dobre noge. Za žene znamo, mini suknje, to je šansa za uspeh. Ključ CV-a su dobre noge. Kada ne znate što napišete u CV-u, vi slikajte noge. Samo kolike su noge, ali evo, to je sad i za muškarce. Evo, Dušan Vlahović, naš fudbaler, reprezentativac koji igra u Fiorentini, na pragu je da bude najskuplji fudbaler svih vremena naš, ili možda u svetu. Tottenham, koji je kupio saudijski princ, najbogatiji sad klub na svetu, nudi za Vlahovića, dolazi Conte kao trener, i za Vlahovića nudi 200, 300 miliona. To svi naši fudbaleri su do sad prodati, nisu prodati za te pare. I on će, zahvaljujući svojim dobrim nogama, ostvariti san svih. Pre svega zahvaljujući svom talentu. Evo, sad ćemo da zaključimo. Dejane, Srđane, dakle, poštovani gledalci, nadam se da ste razumeli poruku ovog jutra. Dakle, najvažnije je imati dobre noge. Diplome, praksu, iskustvo, prava. I za muškarce najvažnije je dobre noge. Najvažnije je rad. Rad na sebi, to je na prvom mjestu. Ništa niste razumeli. Nekako da edukujem ove naše goste, da shvate poentu. Mislim da je vama potrebna jedna edukacija. Napadača svjetske klase, mislim, to je nešto što nismo imali. Završavamo sa nogama. Hvala na reči. Znači, ima dobre noge i ume da daje golove. To je najvažnije.